kvalitetan početak turnira, pokazali ste da ste svi razigrani u formi i ubedljivo pobedili. Pa jesu, ušli smo u utakmicu maksimalno koncentrisani, igrali smo dobro oba pravca i fenomenalno lagan pobeda. Angola, čvrsta, snažna ekipa fizički, ali u suštini talenat je na kraju presudio i vaš dobar protok lopte i dobra timska igra. Pa da, znali smo da će igrati čvrsto, da će se boriti, da će kidati, da će igrati jako protiv nas, zato smo ušli u utakmicu i mi stojako nismo se opuštali nijednog momenta i odgovorili smo na tu njihovu agresivnu igru i na kraju ispliva naša kvalitet. Izuzetna podrška i sa tribina, odlična atmosfera, deluje da vam odgovara da igrate ovaj kadar. Jeste, iznenadio sam stvarno, hvala sam navijačima, iznenadio sam koliko ima naših navijača ovde i nas će ih biti sve više. Hvala, Sprvno da, na početku utakmice je bila prazna maltene hala, bravo Mačko. Evo na kraju prepuna, tako da raduje sigurno ovoliki broj naših navijača i ja se nadam da će kako prvenstvo bude od Micela biti što više. Hvala ljudi, pozdrav. Ajde, ne mogu ponavljam jednu tistu. Pa ne mogu kažem ništa drugo kad je sve... Pa ništa, ajde, jeste očekivali da će biti ovolika razlika? Iskreno ne, to je prvi utisak, rezultat i 40-ak razlike je stvarno za nas, tako je, da, malo je previše, iskreno, ali nebitno, nas raduje i način na koji smo igrali i prvenstveno napad, preko 100 poena dati bilo kome je stvarno zadovoljavajuće, iskreno, dobre partije i u odbrani, što može da raduje i najbitnija stvar je pobjeda na samom startu. Sam je govorio Sale, vidi par puta čak i on bio nezadovoljen i pored rezultata. Pa jeste, činjenica, da, činjenica da smo i kroz neke pripremljene utakmice imali osetniju prednost, odnosno na rivala, ali smo uvek padali, imali te neke prazne minute, to je ono što je na svakom sastanku i tema, da smanjimo taj period na minimum, da što manje imamo te prazne minute i sigurno da su sve njegove gestikulacije i kritike bile upućene u tom pravcu u toku utakmice. Moguće da je i to, iskreno, to je pitanje za njih, ali sigurno da je bilo respekta prvenstveno prema NBA igračima, ali sama činjenica možda nisu u ovakvom ambijentu još igrali, tako da moguće da je što. Tako je, to sam malo prije rekao, na početku je bilo prazno maltene i kako utakmica odmicala, sve je bilo puno i na kraju je bila potpuno puna hala, što radi veliki broj naših navijača. Nadam se da će to do kraja grupne faze biti još više. Hvala ti. Hvala, bravo.